Gledao sam onog Andriju i Anđelku na prvoj televiziji i kao neki humor ovo ono, a ono ništa novo ne snimaju, a ono kad ih gledam, znači oni su gori od mene, strašno. Ja jesam možda malo ono ŠLB, a oni su ga, brate, ono, ne znam kakav je to mozak njihov, znači totalno ono, kakav je to humor, kao neki niskobudžetni ono humor, ono, mislim, Andrija radi protiv Anđelke, znači on je smešta, a ona njemu smešta. I to je kao humor. Ne razumem. A nikad nisu vodili ljubav, pa i ne vole se. I kao ljubavi ovo ono, sve nešto ljubavi, a nigde nikog nema, ono, znači nema ljubavi. I šta, Andrija i Anđelka, šta su oni kao neki humoristi? Ma ti ne bi ti dali čašu vode, Andrija i Anđelka, kakvi su. Pa šta ako je završio fakultet dramskih umetnosti, misliš da mu je humor onako zdrav humor, pa to je bolesni humor, strašno. Pa to, gledao sam ja i ovoga u Survivoru, ovog Andriju, on tamo njih zajebava ovo, ono, pa to je to, on je čist zajebant, i ona Anđelka, šta, bila je kao pravila i program stand-up zajebancija, da zajebavaš drugoga i to ti komedija, da prozivaš druga, to nije komedija, to je iživljavanje, nemate vi pojma, šta, ne, kakav je to humoreske, to je bolesni humor.